Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu čast mi je da mi gost u emisiji mojoj, to jest u ovom, kako kažem, serijalu Priče iz kabine bude Goran Filipović iz Kisača. Nije totalno nepoznat lik na mom kanalu, par puta je učestvovao, međutim ovaj put nećemo pričati toliko o aktualnim temama, nego kao što znate šta se dešava u Pričama iz kabine, pričat ćemo o nekoj istoriji poljoprivrede u njegovoj porodici, u njegovom gazdinstvu i o dogodovštinama koje se dešavale njegovim precima i njemu. Gorana također znate verovatno kao jednog od najvećih boraca za prava poljoprivrednika. Ne, to je sve normalno, to nema veze, nemoj na to obraćati pažnju, važno da ovo crveno sije. Dobro. Nalazimo se naravno u Kisaču i sada ćemo malo čuti od njega tu priču o njegovoj porodici, o istoriji poljoprivrede u njegovoj porodici. Jel ovo nema nekog lađenja ili nešto? Nema. Mi ćemo prokući. Možeš otvoriti ovaj prozor. A sve će veća i veća buka biti. A? Sve će veća i veća buka. Uglavnom ništa, ajde da krenemo redom. Gorane, hvala ti prvo što si pristao na ovo da budeš gost u ovom mom serijalu, koji sam naravno obećao svojim pratiocima. I za početak, otkud Filipovići u Kisaču, ovdje gde su ovdje uglavnom ovi naši Slovaci, a Filipovići, koliko ja znam, su negde iz okoline Aranđelovca, tako? Pa, Topole najbliže, Topole, da. Dobro. Znači, to je selo Šume, odatle potiče moj deda i ajde to stablo Filipovića. Znači, to je nekih 15 km recimo od Topole, u podjonžju Oplenca, poznato Karađorđa i tako da tu su, odatle su moji Filipovići. Morao bi se vratiti u 1920 i neku godinu. Moj deda Novo je rođen 28. I njegov brat stariji Radovan 25. Imali su 3 starije sestre koje su 1935. godine sve 3 preminule od tuberkuloze. Jedna je imala 14, jedna 17, jedna 19 godina. Iste godine im premine i deda i majka. I oni ostanu sa ocem na imanju koji je također preminuo početkom rata 1941. godine. A bili su poljoprivrednici? Pa jesu, da. Imali su par hektara zemlje, više su se bavili stočarstvom, znači krave, ovce, koze i tako to. Sitna živina. Znači vraćam se u 1941. Oni ostaju siročad, Radovan je u to vrijeme imao 16 godina, a moj deda Novo 13. I onda je njihov ujak uzeo da ih odgaja dok Radovan ne bude punoletan. Znači tih 2 godine oni su živjeli kod ujaka u tom selu. I njihova porodična kuća je ostala prazna. Kad je Radovan napunio 18 godina, teo je da se zaposli, vratili su se u rođenu kuću. Deda Novo je u to vrijeme imao moj nekih 13 godina i završavao osnovnu školu i Radovan ga upiše u Sremsku Kamenicu za milicajca. I dobro, Gorane, znači deda Nova upisuje školu za policajce, a tako, kurs, škola, šta je to bilo, nije bitno? Školu, da. I ajmo, nastavljamo priču. Znači, 46. brat ga upisuje u školu za milicajca i on dolazi u Kamenicu i 3 godine ide tu u školu. Završava školu i vraća se u rodno selo u Šume i dobija posao u Topoli, kao milicajac u Topoli. Pozornik. U to vrijeme znaš i sam da je još uvijek bilo, komunisti su, hvatali po priči ovoga, ovo je bio četnik, to je takav kraj bio, jednostavno Šumadija, znaš, i ona pesma poznata od Topole pa do Ravnoj Gore, znaš, tako da je tu bio dosta onako i četnički kraj. I onda šta se desilo? Deda kao milicajac je video, dobijao je informacije ko je u planu sutra da se hapsi. Odlično i do ranije.
Dobro. I sad kad je dobio nekog iz šuma, iz njegovog sela, znaš, njega je to kopkali, onda je on to preneo, te neke informacije, kad je došao kući, znao je uvek dan ranije ko je sutra na planu da se, dovodi na neke razgovore ili možda i uhapsi i tako to. I on je preneo tom čoveku, recimo sutradan, i sad odu milicija tamo da ga privedu, njega nema. A tamo je bilo dovoljno da odeš u šumu i da bežiš, niko te neće naći nikad. Da, nije to ovo. Da, nije to ovo, da nemaš gdje da se sakriješ. I tako, drugi put, treći put, oni su već počeli da sumnjaju jer im bilo sumnjivo da se to počelo dešavati kako je deda Novo se zaposlio i bukvalno iz njegovog sela. I dok nisu bili sigurni, oni su njemu dali prekomandu za Novi Sad. Dobio je 49. prekomandu za Novi Sad, radio je u Petrovaradinu u stanici milicijskoj i držao je 3 sela, 4 dojest, Rumenka, Kisač, Stepanovićevo i Čenej. To je bilo vreme kad su milicajci išli na konjima. Znači 2 pozornika, konje i ideš obilaziš sela. Tu je upoznao moju babu u Kisaču, pokojni su i deda Novo i baba Zuzana Piksijades, Slovakinja, i počeli da se zabavljaju. To je trajalo možda nekih 8-9 meseci i pošto sad opet tamo nije bilo dojava i oni su sad već imali sigurno neke dokaze da je deda Novo prenosio te informacije, i on je 50. godine, početkom 50-ih, to je 16. maj, znam sve, imam dokumentovano, bio uhapšen i odveden u Bileću, u zatvor u Bileću. Tu je bio nekih mjesec dana i odatle je deportovan za Goli otok. Dobro, samo sad moment, moram te prekinuti, nisi opet ispričao bitnu stvar. Čime se baba Zuzanina familija bavila u Kisaču? Pa u to vreme su svi se bavili poljoprivredom. Znači tu je bilo uvek, evo vidiš, zemlja je tu, svi su imali neko parče zemlje, plus moja baba je bila i moler, voljela je da kreči, tako da... Nije bila neka naivna slikarka kao ova njena imenjakinja Zuzana Halupova, nije? Ne, u to, nego farbala je ove sobe i tako to, krečila i to kuće. Dobro. Radnici i tako. Dobro, ovo je samo mala digresija, vraćamo se na deda Novu i znači odlazi na Goli otok. 50. godine, 16. maj, je bio uhapšen, Bileća mjesec dana i Goli otok. Dobro. Bio je tačno 2,5 godine na Golom otoku. Toliko je bio osuđen. Znači ništa pomilovanje nikako nije dobio, sve je odslužio do zadnjeg dana. Ne, odslužio je, da. Što je bila retkost, jer recimo, ajde sad bi se zadržao malo i na tom Golom otoku, jer ja sam mnogo čitao onda o tom Golom otoku i tražio informacije da bi saznao što više, jer znaš kako, sad je meni se to, kako sam ja počeo da burgijam, da to tražim i knjige i zapise i sve to, našao sam ja, ima sad već i na internetu, tačno piše, bilo je nekih možda 16 Filipovića na Golom otoku. U to vrijeme. Najrigoroznije je bilo od 49. do 53. Tad je bilo najviše smrtnih slučajeva, najviše premlaćivanja zatvorenika, tako da moj deda Novak je bio u najgore vrijeme na Golom otoku. Inače na Golom otoku za svih 17-18 godina koliko je postojao je prošlo nekih 16.200 zarobljenika, što nije puno na Jugoslaviju koja je u to vrijeme imala, ne znam, 20-22 miliona stanovnika. A deda Novo, izvini, deda Nova pričao tebi to od neke dogodovštine, ne? Pa vidi, jako teško je pričao o tome, nije hteo, ali sad ja kapiram zbog čega. Oni su njih, sad kad čitam te torture, on je meni govorio sad, kad sam ga pitao šta su im radili, najgore je bilo preživjeti taj prvi dan kad si došao. Tu je bio špalir, svi zatvorenici, sad ti zamisli kolonu od
200-300 metara zarobljenici s jedne s druge strane na razdaljini od metar i ti treba da pretrčiš između njih. Topli zec. Tako je. I onda uglavnom su svi padali na nekih 20-30 metara u nesvest, odatle se ide pravac kako gde si pao, ideš u Samicu i u Samici budeš otprilike mjesec, 2 dana i odatle ko izađe ide u paviljon. Dobiješ paviljon, dobiješ krevet koji je bio samo daske i neki prekrivač. Najstrašnije deda kaže da je to bilo to psihičko maltretiranje, fizičko, uglavnom retkost je bila velika da tebe pretuče neki pozornik tamo, čuvar ili vojnik ili ne znam šta. Uglavnom su tukli oni sami sebe. Znači, bilo je narediti, ako si nešto pogrešio, nisi bio danas dobar, malo si kamenja provuko, jer čuo si sigurno šta su oni tamo radili. Oni su prevozili kamenje s jedne gomile na drugu, sutra su vraćali, jer tamo nemaš ti posla, to je, doduše, kad se povećavalo u početku, pravili su te paviljone zatvorenici sami. Betonirali, zidali od kamena i tako to. Ne znam sad, ja mislim da ima 16 paviljona i ima ona poznata, to je Petrova jama se zove, to je jama dubine nekih 20-30 metara i tu budu zatvorenici koji su stvarno nešto jako zgrešili i bukvalno to je izolovano, živiš u toj jami sa nekom malom barakom i to je to, nekim poljskim WC-em i to je to. Bukvalno se spuštaš merdevinama, na jedan nivo pa na drugi i tako. Uglavnom je govorio da ako si nešto pogrešio, da je ti si morao da čučneš i ceo vod je pišao po tebi i pošto su se oni tamo retko kupali, on je meni govorio da je za 2,5 godine samo 3 put ušao u more da se kupa. Čuvari su morali biti jako raspoloženi da u povratku kad se vraćao sa tih radova da ti kažu možete momci ući u vodu da se okupate. A inače tamo u paviljonima toga nije bilo. Znači kad se okupali u moru, eventualno nešto da se zaperu i to je to. Znači skroz neljudski uslovi? Neljudski totalno uslovi i kažem, uglavnom je bilo premlaćivanja od strane zatvorenika, sami sebe. Znači jednostavno dobiju ljudi naredbu, danas tučeš ovog i ako ne tučeš, ti si sljedeći, tebe tuku. Tako da to je bilo najstrašnije. Moram jednu dogodovštinu što mi je spominjao, što je jako zanimljivo, pošto je on živao u Topoli, to jest u šumama, selo Šume kod Topole, pa je znao, nije to, to je malo selo, mala sredina, znaju se svi ljudi i živeo je skoro godinu dana u Kisaču, to jest u Petrovaradinu i poznao te ljude, možda neke iz Kisača i tako. I u jednom trenutku je ušao neki zatvorenik i njemu je bio jako poznat. I on sad razmišlja, moj deda Novo, odakle je sad da li je iz Kisača ili iz Topole, od nekud ga znam. I uglavnom dođe tu premlaćivanje, sve to, posle mjesec dana čovjek izađe iz Samice i deda Novo mu priđe kad je on počeo već da liči na sebe od teklina i ovo. Kaže, druže, ja ne znam, jesi ti iz Kisača možda? Ili iz Topole, ja te od nekud znam. A kaže mu nisam ni iz Kisača, nisam ni iz Topole, a znaš me, ja sam sudija, ja sam te osudio. I deda Novo u tom trenutku skonta da je to stvarno njegov sudija. I kaže kao, pa dobro sudija, gospodin, pa zašto vi? Pa kaže, šta da vam kaže, male sam kazne davo. I tako da, eto primjera kako su ljudi završili na Golom otoku. Onda bi se vratio, znači deda Novo je te torture sve nekako izdržao, došao je kući 52. 3. decembra, došao je direktno za Kisač, kod Zuzane. I onda počinje da radi kao ovo mi sad stvoremo, vata se poljoprivrede ili ga vraćaju na posao milicajca. To mi nije jasno, ako je neko nešto grešio, zašto su ga vratili na posao? Zato te pitam. Znači, oni su njega ladno vratili na posao, radio je kao milicajac 17 godina, u Kisaču Čeneju Rumenci
i sad ne znam tačno ko je 68. 9. se penzionisao u invalidsku penziju jer je imao velike posljedice tog Golog otoka. Dobio je astmu, imao je operaciju neku pluća tamo, bio je u Zagrebu, jedno vreme ležao dok je bio na Golom otoku. On kad se vratio imao je 44 kilograma i taj dan kad je došao njega baba nije na avliji prepoznala. To je bilo kost i koža. Da. Možemo još malo možda podići, da? Ide dobro. Ide dobro. Hoćeš malo? Da. Inače, moj deda Novo, kad sam ga već sad u njegovim poznim godinama, pošto je deda Novo doživeo 83 godine, kad sam ga pitao, pa deda, ajde mi onda reci koji su bili pravi, nas su u školi učili da su pravi partizani, četnici, da su koljači, ti si bio eto u tom kraju gdje su bili i četnici i partizani, reci mi ko su bili pravi, po tebi. A on je samo sagnuo glavom i samo je ovako mahao, kaže, ej sinko moj, ne daj Bože, kaže, nikome, ni jedne ni druge, kaže, kako koji dođu tuku i otimaju, tuku, ubijaju, otimaju. Tako da dedino iskustvo je bilo loše i za jedne i za druge. To je strana, znači ta, otkud Filipovići, onda u Kisaču. Malo preduboko, a? Pa šta ja znam, možda dobro. Okej, dobro. Znači to je ta strana priče Filipovići u Kisaču, znači deda Novo je onda se oženio, Zuzanom dobio 4 dece, moj ćale je najstariji i... Ali samo malo, nisi to sad dobro objasnio, znači kad se oženio Zuzanom, jel došao kod nje u kuću, jel su bili negde stanovali, jel prihvatio da se bavi poljoprivredom, to preskačeš mi najbitnije delove vezane sa poljoprivredom. Oni se nisu bavili poljoprivredom, zemlju nisu imali. Dobro. Deda je radio kao policajac. Dobro. I uglavnom su bili siromašni ljudi i samo ću ti opet jednu anegdotu ispričati. Deda mi je pričao ubrzo kako se zaposlio kad je došao iz Golog otoka i opet se zaposlio u Petrovaradinu, stanicu milicije, opet su ga vratili nazad. I sad, ne znam, 53. godina, sneg do pojasa, jedino prevozno sredstvo iz Petrovaradina je bio neki šinobus za Kisač. I sad on radi drugu smenu danas, a sutra prvu. I on sad ide u 10 sati neki šinobus, pola 11 i on dolazi u Kisač u 12 sati. I sad, pošto oni su imali kuću skoro na kraj sela, imaš nekih možda i 2,5 km do kuće od železničke stanice, i gluvo doba noći 12 sati, probijaš taj sneg i on dođe kući i sad orijentacija je jedino mesec, sunce i to, jer nisu imali pare za sat, on nije imao sat. I sad treba da ideš u prvu smenu, šinobusu pola 6. I kaže on, skinem onu uniformu, legnem na par sati da odspavam, kaže, trgnem se, pogledam, pa kaže, majku mu, možda je tu negde oko 4, pola 5. Oblači se i ide nazad, probija opet sneg i dolazi na železničku stanicu, a na železničku stanicu unutra sat, pola 2. I kažem ja, dedi, pa šta je onda? Ništa, kaže, šinko, lego sam na klupu, spavam i ujutro idem posle. I kaže, od tamo neke 3., 4. plate je kupio ručni sat, da bi znao, da bi imao orijentaciju, da bare malo nešto odspava. Da, dobio je 4 dece, mog ćale je najstariji i onda već krećemo, tako da, mama mi je Slovakinja, znači i moj ćale se oženio čistom Slovakinjom, kao što je i moj deda Novo. Sad tu imam isto jednu zanimljivu priču, ako bi sad da se prebacim na ovu slovačku stranu od mog deda. Da, slobodno, slobodno. Moj deda, to jest moj pradeda, moje mame deda, je isto jedan jako bitan čovjek u našim životima, to je Đura Hric, koji je rođen 1890. i početkom 1908. je otišao njegov brat za Ameriku za boljim uhlebljenjem nekim i boljim poslom nekim. Trbuhom za kruhom. Trbuhom za kruhom. Sad možeš zamisliti u to vreme ideš u Ameriku, ne znaš nikog, ne znaš jezik, ne znaš ništa, ideš... A iz Kisača je bio? Iz Kisača, jeste, da. Pozdravljam Hricove, ove naše i stare pasove. Iz Kisača naravno ako ima. Da, ja pozdravljam sve Hricove iz Kisača i ajde i tvoje spazove. I onda šta se dešava, pošto je
taj Jan što je prvi otišao, bilo je dva brata, Đura i Jan. Jan je otišao 1908. i posle par mjeseci ili godinu dana kreće Đura, brat mlađi, i on je napunio 18 godina koliko, kreće i on da traži brata, pa da se i on zaposli tu, u nekom rudniku su radili na kraju. I sad ti zamisli, u to vreme odeš i nađeš brata, to je neki Youngstown u Ohaju, u Americi. Radili su u teškim uslovima u rudniku, ali su bili visoki ljudi i jaki, strašno jaki ljudi. I radili su i zaradili su lepe pare i u jednom trenutku je Đura prelomio da dođe kući. I došao je kući, malo je bio kod kuće, možda par mjeseci i reši da je pogrešio i vraća se nazad za Ameriku, drugi put, pazi ovo. I on 2012. nešto pre nego što je Titanic, 1912. nešto pre nego što je Titanic potonuo, on je tad drugi put došao u Ameriku i onda se bojao vraćati, više kaže nije nam padalo na pamet Titanic potonuo, a mi da se sad vraćamo nazad, znaš. A ono vreme putovati u Ameriku je bilo, ne znam, 8 mjeseci, 7 mjeseci, to je ne znam koliko samo brodom, 3-4 mjeseca i sad nije ni to bitno, izbije prvi svjetski rat, kod nas, jel, u Evropi. Da, oni su normalno stanovnici Austro-Ugarske. Da. I sad deda Đura, moj pradeda, odluči da se vraća nazad. Janko opet neće ni da čuje, ali ovaj je strahovao za roditelje, izbio je rat, ide on da bude sa roditeljima. I čim je ušao u Evropu, njega su odmah uhapsili, uniforma i ratište. A na kojem je mjestu došao brodom, mislim, u koje mjesto? Ja mislim negde Francuska, nisam upatio, ali znam da se spominje da je i krenuo iz Francuske i uvijek su se vraćali za Francusku. Dobro. I sad on oblači neku uniformu, sad meni danas nije jasno za koga su oni ratovali, stoji da je deda napisao da je služio u nekoj legiji češkoj. Dobro. Onda je rato za Austro-Ugarsku. Verovatno. I sad oni budu zarobljeni, taj njegov ceo vod u Češkoj kod, čini mi se, neke ostrave, ako se dobro sećam. Od Rusa, jel? Imam ja to sve upisano, da, od Rusa, da. Veliki grad je ostrava. Da, tu negde su zarobljeni i deportovani su, ne znam, prvo u neki grad u Rusiji, gde su odatle prebačeni za Irkutsk, to ti je Sibir. 2 godine je moj pradeda Đura bio zarobljenik u Irkutsku. To je iz Kisača 8.500 kilometara. Duplo dalje nego Amerika. Znači strašno nešto, znači deda je pričao, ali zamisli sad ovo, njegov pretpostavljeni u to vreme je bio neki major Jaroslav Pfeiffer. Imate, ko hoće, neka ukuca na internetu, posle ću vam ispričati, jako je zanimljiva priča. I sad, oni postaju najbolji drugari jer dele ćeliju, po dvoje su bili u ćeliji i on zapadne da bude sa svojim pretpostavljenim majorom koji mu je do juče bio, jel, sad su isti zarobljenici, ali i deda Đura je njega uvek poštovao i iza rešetaka. Kaže deda da je pričao, znači svako jutro mu je glancao cipele. Donosio mu doručak na sto. Znaš kako njima samo otvore ona vratanca, ubacite doručak, ručak, večer. Znači on se ophodio prema njemu kao da je on i njemu i dalje pretpostavljeni. On je imao veliko poštovanje, em što je major Pfeiffer bio 7 godina stariji. Pfeiffer je bio 1883. godište, moj deda je bio 1890. tačno. I oni su radili u rudniku, pošto su ih pitali šta znate raditi. Moj deda je rekao da je radio u rudniku, opa, malo nam se zagušilo, ali nema već, samo malo podigni i ništa, samo kreni sad malo da razgrneš. Čekaj, prvo malo napred. Ne, samo, ajde, samo šibaj dalje. Dobro je, to nije ništa. Eto, znači imamo i defekte dok radimo, ne možemo samo da pričamo, moramo i gledati šta radimo. Pa ne gledamo nazad. Da, a nema veze, sve je super. Gde sam stao?
kako se prijavili, šta znaju da rade? Da, moj deda je rekao, možeš malo, samo ću malo... Zato što je duboko, ja? Da, možda si nogom ispred petice, evo ovako, sad će biti dobro. Moj deda je rekao da je radio u Americi 4 godine kao rudar i da mu to je, da to obožava. I Major Pfeiffer je sa njim, gdje je Đura tu i Đura je bio strašno ovako krupan i jak čovjek i svi Hricovi su onako jači ljudi. I sad, anegdota je, deda je spominjao, sad spuste ih u rudnik onim liftom, ne znam ni ja na koju dubinu. I sad kaže Đura, kaže, a gdje je odelo, kaže, a kažu mu ovi Rusi, kaže, a kako odelo? Rudarsko. Pa rudarsko, ono gumeno, kaže, ja sam u Americi imao gumeno odelo, jer to, kaže, kaplje ceo dan na tebe voda. Kaže mu ovdje jedino što može da kapne, to ti je led. Jer tamo je minus 60 bilo i tu nema šanse da ti bude, da ti kapljene, pa kakvi. I onda, ovaj deda je pričao kad su prali recimo noge, pa otvoriš vrata i pljusneš onu vodu na dvorište, ono led, dok padne dole led, bukvalno je tako bilo, to je Sibir. I sad prođe to sve, njih dvoje su nerazdvojni 2 godine i sad piše francuska ambasada, moli, to je sad već 1918. kraj rata, pišu ljudi iz ambasade da se oslobode ti zarobljenici, da će poslati brodove po njih. Poslala je američka, iz Amerike je poslati jedan brod, a drugi brod je poslati francuske, po te zarobljenike, ne znam sad koliko je njih bilo. Uglavnom, oni su morali, kad su ih pustili iz Irkutska, oni su morali, pošto je vamo 8.500 km, bliže je bilo doći do okeana vamo, na ovu stranu, do Vladivostoka. Peške je bilo nešto manje ispod 4.000 km, peške. I deda je to sve vodio, evidenciju, upisivao, tako da su 240 dana je išao peške. Znači to je nekih, ajde, 8 mjeseci. Pa tako nešto, 8 mjeseci da bi došli do Vladivostoka. Kad su stigli grupno do Vladivostoka, onda su seli na taj brod, njihov brod je išao, nije išao do Amerike, jedan je išao u Ameriku odmah direktno, a ovaj drugi je išao do Evrope, tako da je imao upisano tačno na kom su pristaništima stali, ja to napamet znam, mene to jako interesovalo, pa se ja to sve naučio, da je to upisivo. Znači prvo odredište je bilo Južna Koreja, Busan. Tu su, ne znam, 3 dana su putovali brodom da bi došli do tog Busana, prvo odredište. Onda iz Busana su krenuli do Hirošime. Nije valjda Nagasaki, sad mi je zbog te bombe, sad Nagasaki, ja mislim da je pored mora. Mislim da je Nagasaki, jest. Nisam baš dobro upamtio, mislim da je Nagasaki, znači u Japanu. Tu su par dana isto pristali brodom. Odatle su išli za Šangaj, za Kinu. Iz Japana u Kinu, u Šangaj. Onda iz Šangaja su išli u Singapur. U Singapuru su izašli, kaže, pošto je Major Pfeiffer imao i aparat i dosta toga je slikao. Ima neke uspomene, verovatno. Pa im bilo... sad morate prekinuti. Pošto se zove Jaroslav, slovenskog je porekla, sad je Slovak, Čeh, odakle bio, to nisi rekao. On je Čeh. Čeh, dobro. Jaroslav Pfeiffer. Bez E. Pfeiffer. Dobro. Pfeiffer. Da. I Đura, moj deda, je znao engleski i to je jako pomagalo Pfeifferu, što je se Đura mogao sporazumeti. Znao je perfektno engleski jezik, pošto je 4 godine radio u Americi. I sad Đura ide u Singapuru da kupi film za aparat u to vreme, sad zamislite, i kaže njemu je bilo fascinantno kad su stali na to pristanište i sad kaže, oni su, kaže, mi smo navikli vamo da te konji voze, kočije vuku. Tamo, kaže, neke male kočije, 2 neka štapa, ljudi, kaže, za pare te voze po gradu,
Njima je to bilo fascinantno, oni to nisu vidjeli, kaže, njim bila sramota da kao sad, da sad te čovjek vuče za pare, uglavnom, eto to je bilo jako zanimljivo u Singapuru, uglavnom Deda Đura je našao film, našao je gde i kupili su i tako da je Pfeiffer nastavio sa tim njegovim slikanjem. Znaš kako se zove to kad vuku ljudi? Ne znam. Rikša. Rikša, ali kaže mi deda, još je bio tu i neki prut. Da ti kaže, ne da ga ti njega sad tučeš, ali ako ti, to mu je znak da on razume, ako brže, ako hoće brže da ide, ako ti se žuri. Kaže, njima to je bilo jako strašno. I to je ta dogodoština iz Singapura. Onda su iz Singapura krenuli za Šri Lanku. To je Ceylon se zvalo u to vrijeme, Ceylon, Šri Lanka, tu su isto ne znam koliko dana putovali, to nije blizu, ja mislim jedno 11 dana brodom. Onda iz Šri Lanke su išli do Džibutija. To je u Africi, baš na onaj ulaz u Suetski onaj prelaz. Iz Džibutija, to je isto 14 dana putovanje iz tog Ceylona, Šri Lanke do Džibutija, čini mi se, ako sam dobro upamtio. I onda pravac Suez, do Sueza na kraju, odatle su na Krit, iz Krita na Brindisi, to je na čizmi u Italiji luka, iz Brindisija za Trst. I u Trstu su se dokopali konačno Evrope i kopna i onda je deda, kaže da su uhvatili neke vozove teretne nešto do Zagreba, Slovenije, Zagreb i onda Slavonijom peške. To je bilo 1919. To je bilo 1919. godina. I Major Pfeiffer i Đura Hrić su išli zajedno peške i onda kad su došli do Kisača, Major Pfeiffer je produžio za Češku. Šta je tu zanimljivo? Major Pfeiffer je jako napredovao, bio jako sposoban čovjek, kažu da je bio jako nadaren i inteligentan, bukvalno svake godine se penjao po čin napred, tako da je on postao general u vojsci u Češkoj. A to je već bila valjda već Čehoslovačka je osnovana. To je već Čehoslovačka, da, sad ti pričamo o godinama 36. ili 7. imenovan za generala vojske, najviši čin u vojsci u Češkoj. Znači, a Deda Đura s njim prijatelj? Onda oni se nisu vidjeli od te 19. do, sad ću ti ispričati, do 38. To jest, da, 38. godina Draža Mihajlović je potpisivao ugovor sa majorom, sad u to vrijeme pukovnikom ili sad ne znam nija kakav je čin imao, Jaroslavom Pfeifferom. Ovaj je bio ovdje nešto za avijaciju, ako sam dobro skontao, ili je bio već neki general u vojsci. Ne, on je bio pukovnik, ali nešto ja mislim da je bio obaveštajno nešto, nisam sad siguran. Uglavnom ima dokument i na internetu se može naći. Potpisao je Draža Mihajlović i Jaroslav Pfeiffer o kupovini aviona. Tad smo prvi put kupili 5 aviona od Češke. To su naših prvih 5 aviona, 38. godine. Možda u Češke imali smo mi avione. Jesmo imali? Imali smo i u Prvom svjetskom ratu. Onda sam nešto pogrešio, ali smo kupovali smo 5 aviona od Češke. Dobro. I sad 38. je to godina i Jaroslav Pfeiffer dolazi u zvaničnu posjetu Jugoslaviji. Zbog tog potpisivanja tog ugovora. I sad idu kolima, to je delegacija od 4-5 kola, to su ona kola, ako se sjećaš, meni su pričali i deda, a pričao mi je i jedan preko puta mene živeo pokojni profesor, učitelj Mihal Gombar. Bio jako pametan čovjek, živeo je 91 godinu i mnogo je toga znao. I on mi je pričao kako je to bilo, kaže, u Kisaču ispred mesne zajednice su stala ta kola delegacija, nikome nije bilo jasno šta se dešava, sa onim zastavicama od napred. Oni točkovi ko bi na biciklu, dok seđeš, ona kola. Sam ta kola danas, TV-u. I sad oni izašli i sad neki ljudi traže da li je živ Đura Hrić. Znači došao je Pfeiffer, traži Deda Đuru. Deda Đuru, posle nisu se vidjeli 19-20 godina
pa došao da vidi da li je živ i da ga vidi i ovi mu kažu jeste, deda je živ, na salašu je, tom i ovaj kaže kao ok, nikakav problem, dajte mi nekog pratioca, idemo na salaš. I oni stvarno odu na taj salaš, nađu dedu i ima anegdota i iz tog dela, kaže deda na dvorištu sa babom nešto rade i sad staju kola, svi a inače da ne zaboravim da kažem, deda Đuro je imao, znači došao je, u Kisač se vratio 1920. Oženio se odmah sa Anom Kocka, Slovakinjom, preko puta njega je živela, preko puta njihove kuće, bio je 10 godina stariji od nje. Znači on je imao 30, a prababa moja je imala 20 i dobili su 10 dece. Nijedno nije umrlo, ni po rođenju, jer u to vrijeme znaš kako je bilo, mnogo je dece, svako treće, četvrto dete je preživjelo. Imali su 10 dece, ajde poslije ću to nastaviti. Znači u ovom trenutku kad dolazi Pfeiffer, njih je 8, znači baba, deda i 8 dece. I kaže, kad su stali kola, deda Đura kaže ženi, kaže Anča, kaže vataj gunara da ga čistimo, da ga pečemo, stigo major Pfeiffer. Ali major već u to vrijeme bio general i oni se tu izgrlili, izljubili i major Pfeiffer je ostao i na ručku i ceo dan. I oni su tu prepričavali njihove, možeš misliti šta su preživjeli za 2 godine i to putovanje još skoro godinu dana. I kaže major ovako, Jaroslav Pfeiffer kaže Đuri, video da je ovo sve tu sad beda, deca bosa, salaš, oni su bili na tom salašu, to nije njihov bio salaš, nego su bili bireši, mi to zovemo, znači rade za gazde, hrane i stoku i rade na njivama za nešto da bi pojeli, da bi... Kod nas kažu biroši. Biroši, eto, dobro, slično je to. I kaže njemu Pfeiffer, kaže, ajde Đuro moj da se vi lepo spakujete i da vi dođete kod mene u Češku, bit ćeš, kaže, direktor zadruge, dobit ćeš celo imanje zadrugu i zaposlit ćemo svu tvoju ovu decu, svi će biti rešeni, situirani. I deda njemu kaže, kao, moj Jaroslave, kaže, znaš sam šta sam preživeo, 2 puta Amerika, zarobljeništvo, Irkutsk, Rusija, sve šta smo preživjeli, ja sam, kaže, poverovao u Boga, ja sad idem u crkvu i ja odavde više ne idem. I njemu je major Pfeiffer napisao broj telefona na ceduljicu i ostavio mu uz neku tamo poruku i rekao, ako budeš išta ti trebalo u životu, otiđi u Beograd, u ambasadu Češke i samo pokaži ovo i oni će već znati. I sad ima isto jedna anegdota, posle rata, 1946. godine, deda Đuru kopka, da li je preživeo rat major Pfeiffer, jer je on bio pre rata visoki, visoki oficir češke vojske. Naravno, Pfeiffer je bio, ne mogu da kažem, zaboravio sam, ali sam znao u kom je logoru bio, odmah su ga uhapsili, preživeo je nemačke logore ili poljske, sad ne znam, zaboravio sam u kom je bio. I deda Đura za Beograd, 46. ambasada i on u tom nekom starom šinjelu, neki februar, mart mesec, obuko se sa nekom šuvarom i sad ovi vide da nešto nije u redu, da ovaj nešto cunja. I sad oni njega privedu, ovi stražari. I on tamo izvadi ceduljicu i pokaže, i oni kad su vidjeli, momentalno su nazvali ambasadu, tražili Pfeiffera i znači 46. godine njih dvoje su se zadnji put čuli telefonom. Znači preživeo je Pfeiffer, preživeo je Đura Hric, čuli su se, ništa nije tražio, samo teo da čuje da li je živ. I tu se gubi svaki kontakt i sa tom porodicom i sa svem.
Znači, deda Đura je othranio 10 sa njegovom ženom dece i mogu ti reći da je najstariji, 21. godište, najmanje poživeo, 73 godine, poginuo je u saobraćajnoj nesreći. Ovih 9 dece, nijedan nije preminuo pre 80. godine, svi su doživjeli duboku starost. Najstarija je Jelisaveta doživjela 93, 3 žene su živjele 89 i da ne pričam, znači jedan čovjek 85, 86 uglavnom, a deda Đura je umro 85. u njegovoj 96. godini, a baba Ana u 89. godini, tako da jedan... Znači dobro i zapamtio si ih, mislim. Jeste, zapamtio sam i ja i deda Đuru, pradedu i prababu. Baba je 89. preminula, ja sam tad već imao 13 godina, a deda Đura ja sam imao 10 godina, tako da sve to dobro pamtim. Tako da jako samo nisi još objasnio još jednom, deda Đura ti je pradeda po... Po mami, moja mama, znači njen deda. Dobro. A moja baba Katarina je jedna od tih 10 dece. Sad prelazimo, jel nam pitan, deda Đurin sin, tvoj direktni deda, za priču nešto? Moja baba je Katarina. Baba Katarina je jedna žena lav koja je ceo život bila, jedno vreme radila u Novom Sadu, sređivala građankama kuće, peglala i tako to, svaki dan je išla na posao. Onda kad je recimo kod nas imaš 2-3 ljudi koji su radili povrtarstvo, ona je svaki dan išla u nadnice, njoj nije bilo teško sa 75 godina, ja ti garantujem da je ona kad smo išli na kopanje repe, ona je mene šila, znači to su jednostavno takav kov ljudi, tako odgajeni, znači fizički spremni, da jednostavno mi koji smo unuci njihovi nismo mogli taj tempo da radimo kao što su oni mogli. Jako zdravi ljudi, ja sam se recimo pamtim moju baba Katarinu, ona je preminula sad 2017. u 81. godini, ali ona je meni znači bila zanimljiva, ja kažem jao baba boli me glava, a ona mi kaže sinku moj pa kako je to kad boli glava? Ona tablete nije koristila, oni znači... Zdrava ko je drembi, jel? Da, a ima slika, eto, snimit ćeš i ti, znači muž, žena i njih 10 oko njih, godina recimo 40, verovatno 3., 4. jer najmlađi je 42. godište Mihal, on je jedini još uvek živ, ima 83 godine, tako da on je bio u naručju kao 2-godišnji dečak i oni su uglavnom svi bosi, niko nema cipele, znači jedna beda, ali vidi, svi njih 10 su se snašli u životu, zaradili sa 10 prstiju, svi stekli kuće svoje, svako je bio zaseban, niko nije zavisio ni od koga i postali pravi ljudi i pravi domaćini. I je li imamo još nešto u vezi deda Đure ili prelazimo na drugi deo familije? Samo ću još jednu bitnu stvar da ne zaboravim, ovaj najmlađi, deda Miša što se rodio 42. godine. Ima ladne vode? Ima. Daj još, daj mi jednu. Imaš koliko hoćeš. Dobro. On se rodio 42. godine kao najmlađe od tih 10 dece, a neki najstariji, jel, su već tad imali 17, 18, 19 godina. I ovi najstariji ćerke su dve plakale, kaže, šta ćemo sa njim kad mama i tata umru, ko će njega odgajiti? Jer deda je već tad imao 52 godine, a baba 42 godine. Međutim, eto vidite da deda je poživeo do 85. Tako da kad je deda Đura umro, Miša je imao 42 godine kao najmlađe dete. Dobro, Gorane, jel si to završio oko toga? Jesam, gotovo, sad, to je to. Pošto verovatno ove naše, moje pratioce i gledalce najviše interesuje ova priča vezana za poljoprivredu, a tu imamo jednu od još isto također zanimljivu priču, isto filmsku, vezano za oduzimanje zemlje i restituciju. Verovatno su ljudi shvatili da ovaj deo porodice su bili uglavnom bezemljaši, jer tako možda su nešto u međuvremenu stekli posle
to sad, ako hoćeš možeš da kažeš, nebitno, ali sad moramo preći na ovaj deo, znači, na ovaj deo porodice ili to već, kako da kažeš, suprugine porodice, gde su imali zemlju i šta se tu sve dešavalo, kako su im posle rata oduzeli i kako ste uspeli to da povratite. Tako da sad bi voleo da pređemo na taj deo. Znači, sa ove druge strane, supruzine strane, su bili ljudi ugledni, moramo se vratiti u 46. godinu i agrarnu reformu. Znači, njen pradeda Miša Šimon je imao u to vreme skoro 100 jutara zemlje, imao je trešku, imali su veliki salaš, evo odavde, možda i vidiš, tu sad moj sin ima voćnjak, baš na toj zemlji da je bio salaš. Dobro. Zadruga je salaš porušila 76. godine. Tu su živeli i imali su kuću u Kisaču. 39. kad je izbijao rat, banka Slovačka je bila, Slovačka Sporićevina se zvala, su bežali nazad, povlačili sredstva i bežali iz Jugoslavije, pa je deda kupio tu banku, tu zgradu, to je bilo tu skoro u centru kod crkve, nedaleko gde sad mi smo napravili, pravimo, to je novu kuću, sinu. 39. godine je kupljena i ta kuća. Inače, oni su cijelo vreme živeli na salašu. I dolazi ta agrarna reforma 46. godine, njima oduzimaju zemlju i njima ostaje 34 jutra zemlje, sve ostalo su uzeli. Posle toga, znači nastavili su da se bave poljoprivredom, radili su tih 34 jutra zemlje i dolazi 52. godina gde su opet najavili još jednu agrarnu reformu gde su spuštali na 17 jutara, znači oduzimali su, da. I onda kad je deda to čuo da se to priprema, taj pradeda Miša, uspeo je da proda nekih 7 jutara zemlje, ali to je bilo bukvalno za šibice. Znači to je jeftina, samo da se nešto učari, jer bilo je onako baš posleratno vreme, znaš, bila je i ta obaveza, nisu jednostavno ljudi mogli da ispoštuju i obavezu i sve to, tako da je prodao nešto jeftino, tih 7 jutara zemlje, samo da ne bi bila oduzeta sva, jer pre toga su mu već uzeli 51 jutro. Onda dolazimo dobro, 52. su uzeli, u međuvremenu... zadrugu, šta se dešavalo u zadruzi? To je posle bilo državna zemlja, znači sve se to ukrupnjavalo, otišlo je sve u državnu zemlju. U međuvremenu njegova supruga od tog Miše umire 50. godine, njegova majka je još bila živa kad je bila ta prva agrarna reforma i na njoj je nešto bilo zemlja kad su oduzimali, znači bilo je nešto na majci, nešto na njemu. I tako da i ona, žena premine 49. godine, tako da i na kraju 56. umre i Miša i imali su jednog sina, Jovana, to je od moje supruge deda. I on je radio tih 17 jutara zemlje. Znači bio je poljoprivrednik. Poljoprivrednik, tako je, poljoprivrednik. Onda dolazimo do te 91. kad su prvi put vraćali zemlju, tad su im vratili tih 11 jutara, to jest, da, 7 jutara su, znači nekih 10,5 jutara su im vratili to što... Tih do prve reforme do 35 jutara. Da, što su stigli da prodaju, pa to resto što su uzeli su im vratili, ali jako bitna stvar. Vratit ću se ja sad posle na restituciju, ali samo da objasnim, to se vratilo bez problema, bez ikakvih troškova, bukvalno došao geodet, seli svi zimsko vreme, tast mi je pričao, pošto ja još tad nisam bio 91. zet, ja od 97. radim kao prvo kod njih, jer sam se zabavljao 5 godina sa mojom sadašnjom suprugom, ali od 97. sam radio sa tastom zemlju, nešto u arendu, nešto svoje zemlje i tako. Uglavnom, te 91. je samo geometar došao, svi ljudi koji su imali u tom potezu da dobiju, seli su u prikolicu, geometar je merio, lupao međe i doviđenja, prijatno, bez po dinara, bez negde šetanja nekog. Tako, vratili su tu zemlju i to je to. Dobro, vratili su im baš tu gde je bio i salaš, moram da napomenem, znači jako bitna stvar, imali su obzira, vratili su im baš to što je bilo njihovo. Dobro, ali se onda bavi zemljom
ženin deda, ženin tata, ko se bavio? Dalje se svi, tata se, Lidin, to je moj suprugi otac, je bio tehničar na Irmovu. Dobro. To je veliko imanje tu bilo, dobro stojeće, moram da naglasim, velike su plate imali su mnogo voćnjaka, sad ne bi da lupam koja površina, mnogo jabuka, krave, farme, svinje i ne znam koliko, dosta hektara zemlje, ne mogu da kažem koliko, ne znam. Tako da je on radio ovo svoje posla, a ovo je bio zaposlen. Dobro. I onda dolazimo da, moram da napomenem, kad su uzeli drugi put, 52. uzeli su i zemlju oko Salaša, a ostavili mu parcelu u Rumenci, što je jako apsurdno, mislim, izađeš i državna zemlja, a tebi ostave, pored Avlije ti zemlja uzmu, a ostave ti u Rumenci koja je 6 km daleko njiva. I onda se deda žalio i eto, bili su koliko toliko ispravni da su onda zamenili. Ostavili su ovu zemlju kod Salaša, a uzeli onu u Rumenci, a mi to nismo znali. Sad preci posle, ja to sad govorim, tako je stajalo, bila je zabeležba za koju mi papir nismo imali. Inače, prvi put 46. 52. kad se oduzimalo, mi imamo original papire kucano u mesnoj zajednici, sve parcelne brojeve, sve to ćeš uslikati posle da ljudi vide, sve do jedne parcele. Sve su to čuvali Lidijini preci 70 i koliko sad već 5 godina dok nije vraćena je 2016. u jesen. I onda dolazimo do te restitucije koja je sad u ovo skorije vreme, koje ljudi isto pamte, znači 2012. godine je počela kao da se prijavljuju ljudi kome je oduzeta imovina. Preko 20 hektara. Da, preko 28, to je Šimonovima, moje supruge, 51 jutro trebalo da se vrati. I mi smo, pošto je stalno bio jedan naslednik, ništa nam nije bilo komplikovano. Od tog deda Miše, jedan sin Jovan. Od tog Jovana, Janko, sin Lidin tata. Od Janka, mada je Janko bio živ, on je ponosio i zahtev. Janko je u to vreme bio živ. Sad je nažalost preminuo. Nije živ. I Lidija je jedna, tako da sve je to bilo jako jednostavno i mi smo mislili da nama advokat neće biti potreban. Jer je sve čisto ko dan. I mislili ste kao taj prvi deo što je lako išlo, da, jeste, tako će i ovo, da. I mi smo bukvalno prvi dan 2012. godine podneli zahtev. Znači prvi dan kad je počelo to podnošenje, mi smo imali spremne umrlice, ne znam, rodne listovi od tih ljudi u međuvremenu koji su, da bi došli do naslednika, to jest mog tasta. Sve predali 2012. mislim da je bio avgust mesec, nemoj me držati, neko leto je bilo. I onda narednih 2-3 godine do 15. bukvalno ništa, nijedan poziv iz restitucije, znači da vam neko nešto kaže, ej ljudi, prošli ste, dobro je, imate svu dokumentaciju, nemate, fali vam nešto. I mene to malo počelo da zabrinjava, jer sam video da neki ljudi koji su isto iz Kisača imali taj povrat zemlje, su uzeli u advokate. Meni to bilo malo čudno i vidim da oni nešto već su me pretekli. U papirima kad pričam s ljudima, ne znam, neko mi kaže pa kod nas su već bili, ne znam, procenitelji, pa tražimo sad koja je prigodna parcela, pa mene ništa. I ja jedan dan sam otišao u tu restituciju, to je u Master centru, bilo u Master hala kod Spensa, i najavio se ja tu portiru da hoću da pričam sa nekim gore, da vidim šta se dešava sa mojim predmetom, da bi meni taj portir rekao ok, i odmah izvadi on knjigu neku tu svesku i kaže evo prvi slobodan termin, a to je bio negde februar, mart, kaže prvi slobodan termin je lupam 14. jul. Vidim ja, vrag je odno šalu i ja sad dobijem broj od mog komšije da ja pozovem sad tog nekog advokata koji radi njemu. Ali oni nisu imali celokupnu dokumentaciju i to, pa su oni odmah u početku na startu uzeli advokata.
I kad sam ja nazvao tog advokata i kad je on čuo šta sam ja njemu ispričao, on je meni rekao, to je bilo recimo lupao za nekih 9, 10, 11 sati pre podne, on je meni rekao mi se moramo vidjeti koliko još danas. I ja sam u 4:30 uveče, kako mi je rekao, otišao na taj sastanak, gdje mi je čovjek rekao da će sutra imati sve podatke, da će on otići da vidi to u restituciju, šta je tu problem i zašto mi ništa nismo ni obavešteni, niti je traženo nešto dodatno. I naravno sutradan kad je on obavio verovatno tamo taj razgovor, video je da nam fali zabeležba da je deda posle oduzimanja priložio žalbu i da je molio da mu ostave ovu zemlju, i to nismo imali, taj papir. I onda brzo u arhivu, prvo u sud, podrum, to čekaš 2-3 dana da ti oni pregledaju da nađu pod nekim brojem. Kaže nije to tu, to je verovatno u Petrovaradinu u arhivu. I onda Petrovaradin, da idi tamo, bukvalno sam tražio sa onim ženama koje su zaposlene, one su rekle kao evo ja sam bio sa suprugom, ajde dođite i vi, moramo tražiti, to je jedan kontingent sad tu papira i moramo izvaditi to sve da bi tražili. I mi to nađemo. Sreća. Tako da smo priložili advokatu to i imali smo još 3 ostavinske rasprave, oni su i to tražili. Znači ako je umrla ta majka 49. oni su tražili ostavinsku raspravu da dokažemo da smo mi potomci te babe dalje, njen sin, ne znam, Miša, pa od Miše Jovan, pa imali smo 3 ostavinske rasprave koje smo obavili tako, zakazali u sudu, da bi došli konačno do tih veštaka, već se tražila zemlja za to 51 jutro. I pošto jako slabo u Kisaču ima državne zemlje, jako malo, u Bačkoj je to, ja mislim da inače dosta slabo sa tim zemljama. Pa zemlja ima gdje je bilo puno Nemaca, ima državne zemlje, ali u Kisaču vjerojatno nije bilo. Kisačka opština, ja ne znam, jako malo, možda 10, 15, 20 hektara, jako malo, a Čenej je imao malo više, on ima veću i katastarska opština je Čenej. Ova sad gdje radimo, ovo je na Čeneju. I ovo je ta parcela koju su vratili od 20 hektara u komadu. Jako dobra zemlja, prvoklasna, sve je prva klasa. E sad, kad smo došli do tih veštaka, onda su oni nama tražili približnu zemlju. Tako da smo mi onda pretekli sve te koji su bili nas u jednom trenutku i prestigli sa papirima i sa svime. Tako da je ovo prva zemlja koja je vraćena u Kisaču i Čeneju, ovih 20 hektara, 2016. godine u jesen smo i to na jedvite jade ušli u posjed, jer recimo meni je bilo fascinantno, sad država ti vraća, a država ti pošalje rješenje, usvaja se zahtjev za povrat imovine, a država ti namesti i pravobranioca koji stavi žalbu na to. Znači tu je nešto neverovatno, država ti vraća, a i državni službenik ti daje žalbu. Znači to je malo, znate kako, malo nelogično. I onda na tu žalbu ti opet moraš čekati 8-9 godinu dana da bi se ona došla do razmatranja i naravno ne bude prihvaćena, ali država dobije još godinu dana zemlju na korištenje. Zato što su oni dali zemlju nekom u zakup ili nešto, ili su oni koristili, pa je trebalo da vide, da reše šta će s tim, kako će. Ali uglavnom su svima davali, svima. A 70 godina znači je tačno prošlo od rješenja, od oduzimanja do rješenja. Tako je, 70 tačno. Dobro. Od 46. do 16. Dobro, može. Znači dobijamo delimično rješenje na koje državni pravobranilac opet stavlja žalbu i onda predmet čeka do opet sljedećeg nekog ročišta, to bude 8 mjeseci, godinu dana, tako da kod nas je bilo slučaj da smo 19. januara 16. godine dobili delimično rješenje, uložena je žalba s njihove strane i onda smo 24. mislim oktobra dobili konačno rješenje da je zemlja vraćena, da je možemo ući u posjed, ali
i onda je još bilo i na to nešto, da moguće je priložiti žalbu, ali na nekom drugom sudu, da li nešto tipa Strasbourg ili čuda, pa smo morali još sačekati 8 dana i nama je to bilo presudno. Još tih 8 dana nije skroz rješenje pravosnažno, moraš sačekati 8 dana, a to je već nama nekako bilo 1. 2. novembar. Ova naša agrarna godina je 30. oktobar. I onda ulazi onda ako neko uzeo u arendu, i opet ja moram čekati godinu, ali nije ni to najgore, nego to se i desilo. Institut u Novom Sadu, ne ovaj NSM, nego ovaj za, kako se zove, na vrh jezika mi je bilo, za kad daš zemlju na analizu i ovo, kako se zove taj institut, tu kod mosta ovog, na Klisi. Nije ni bitno. Uglavnom, oni su dobili od države ovu našu parcelu od 20 hektara na godinu dana kao naučno-istraživački rad. I mi sad već s advokatom pričamo, znači zemlja je data na godinu dana, ali što je najgore, bez arende. Poklonila država godinu dana naučno-istraživački rad i onda mi nemamo pravo da tražimo ni arendu za tu godinu dana. I onda sam seo s advokatom u kola i otišli kod direktora u tu, kako da kažem, ne mogu se setiti, vidi kako mi izašlo, znači, nikako se setiti kako se zove ustanova. Nema veze. Direktor je bio stvarno korektan čovjek koji je rekao, vidite, kaže, ako su ti papiri validni, kaže, ja ću pogledati njihov pravnik da to pogleda, kaže, ako je to tako, pa nema smisla da vi za 2 dana izgubite i arendu i 20 hektara zemlje, ja znam šta je 70 godina čekati da uđeš u posjed i onda za 2 dana ti, mada ja sam bio skeptičan kad sam ušao kod njega u kancelariju, na zidu je bila slika Tita, maršala Tita, ja kad sam to vidio, 2016. godine. Da, meni je pao mrak na oči, ja sam mislio, odavde nema od ovog ništa. Nego čovjek je bio stvarno jako prijatan i rekao je, ako njihov pravnik to pogleda i bude sve u redu, evo, kaže, sutra, preko sutra ja vas zovem. To su bili najduži dani, veruj mi. I čim je javio da je sve okej, da možemo ući u posjed, ja sam odmah kačio rasturivač, bacao veštak, kačio plugove i orao. I to je, znači, 2016. godina, jesen, znaš i sam šta nas je snašlo 2017. I sad ja dupliram posjed i sad svi srećni, sad ne radim ja više svojih 30 jutra, sad ja radim 65. Sad će to biti ko po maslu. I naravno 2017. godina dođe jako sušna. Ništa to nije bilo jeftino, prvo da napomenem. Bilo je tu troškova, što država kaže, restitucija je besplatna. Jeste, besplatno je izvod iz matične knjige rođeni, umrli i tako te sitnice što koštaju 1000 dinara. Ali da smo to čekali, da smo išli bez advokata, bez ičega, dobili bi kao neki koji su čekali da reše sami bez nekih advokata, dobili su ili u susednim opštinama ili neki su dobili čak i 40-50 km dalje od Kisača, zemlju. Dobro. I neke ritove i neke špiceve i nešto pored pruge, pa pašnjaci, pa livade. Tako da s te strane mi nije žao što sam morao platiti i advokate i veštake i sve to po svom trošku, jer sam ipak dobio prvoklasnu zemlju. I moram da napomenem, kad su uzimali, bilo je svakojaznih klasa zemljišta. Bilo je samo, ja mislim, na 51 jutro bilo je oko 17-18 parcela. I sad zamisli, jedna je tu, druga je u Rumenci, treća Stepanovićevo, jedna je ove klase, i to je onda taj veštak sve sabio u neku prvu klasu, jer je ova bila parcela prve klase, ali to se onda umanjilo za nekih 4,5 jutra. I onda komesacija je bila 70 i neke, pa se uzimalo na jendeke, puteve, pa ne znam ni ja šta, pa su nam i tu umanjili za skoro 3 jutra.
jer navodno da smo imali... jutro koliko ste dobili? U tom momentu smo dobili ovih samo 20 hektara, to je 35 jutara, sve se završilo sa 42 jutra. I na kraju ja sam podigao bio kredit da to isfinansiram, da završim to, da hoću da budem čist. Nisam teo zemlju da prodajem, ipak je ovo bilo u komadu, prvoklasna zemlja, a inače imamo u dva komada zemlja, jedna je 17 jutra, jedna je 12, tako da je bilo glupost nešto odcepiti i prodati da bi se ovo saniralo. Na kraju sam uzeo kredit i 17 nas utuče skroz. Znači uzeo seme, uzeo veštag, uzeo hemiju, sve na Agrorok. Dolazi rata kredita, dolazi sve i onda nismo mogli to jednostavno izdržati, a faktički mi od te 17. nismo ni stali na noge. Ako se sećaš, barem, dobro vi možda u Krčedinu jeste, ali mi od tad nas prati maler, znači neverovatno sušna, dođe oluja, dođe poplavi sve, a od 2000. mi smo non stop u suši. 4., 5. godina, evo mi imamo po 300-400 kila soje. Od 2020. 2020, šta sam rekao? 2000. Dobro, samo malo sad Gorane, sad si malo počeo da bežiš s pričom. Do sad je sve bilo dobro, znači sad da zaključimo. Znači vi 2016. ili 17. godine ste završili sa restitucijom kompletno, ali tako? Tako je. Sad bi ja da ispričaš ti našim gledalcima kako je ti si nam sad ispričao ta porodica tvoja, ženina, što je sve povezano sa tvojom na kraju poljoprivredom, ali bih te ukratko da ispričaš sada kada si ti počeo se baviš poljoprivredom i taj u stvari zaključak kako smo stigli od Deda Đure i Golog otoka do Gorana Filipovića, poljoprivrednika i vođe poljoprivrednika u Srbiji i predsjednika inicijative za opstanak poljoprivrednika Srbije. Pa dobro, za ovo zadnje ste možda krivi i vi, a i moji saborci iz Kisača, znači sam da smo uvijek bili brojni. Ali ajde da se vratim na početak priče što sam je pitao. Znači, tvoj prvi kontakt sa poljoprivredom? Moj prvi kontakt je bio srednja poljoprivredna škola. Tako, dobro. To je sasvim slučajno. Posle sam otišao sa 18, čim sam završio školu, otišao sam u vojsku da rešim i vojsku, vojni rok, pa da onda, znači, 94. sam otišao na služenje vojnog roka, 95. se vratio i upoznajem 95. dolazim u oktobru iz vojske, u decembru upoznajem Lidiju, moju današnju suprugu sa mojih 19 godina, ona je tad imala 15, znači ko deca. Znači, zabavljali smo se jednu godinu, drugu, ja sam za to vreme radio sa jednim zidarom, majstorom Albertom, tako smo honorarno zidali, bilo je posla uvek, nekad neke nadnice, to je bilo ono vreme kad baš posla nije bilo u fabrikama, znaš sam kako je bilo. Da, kriza. Da, sve sam radilo na one dnevnice. I onda od 97. tast moj, to je Lidijin otac, me je pitao da li bi ja hteo da radim zemlju njihovu, a onda ostane da radi na Irmovu, jer je to već tad preuzeo sve privatizovano i kod privatnika više nisi mogao kao u državnoj firmi. On je bio tehničar, on je mogao da naredi šta da ljudi rade, pa da se skloni da ode da uzore možda i svoje ili, razumeš? Tako da ja sam pristao, par dana sam imao obuku s njegove strane, sjećam se da je bilo baš ovako nešto vreme zimsko oranja, i on je imao Ursusa 355 i Dajica 60, onaj torpedo. Dvobrazni plugovi Leopard, jedna Kikinda je bila, prikolica, jedna Loznica, kombajn jednoredni Zmaj 213 i to je to bilo. I 29 jutara zemlje. I onda sam ja krenuo sa njim, jedan dan na oranje, drugi dan on mi namešto pokazao šta kako i rekao je sad moraš sam, ja sutra radim i onda sam ja ništa krenuo, znaš i sam dok ne kreneš ne znaš i nećeš naučiti. I onda sam na svojim greškama, vidiš kako ide ovako, pa namestiš ovako plug, pa ide teže, ide lakše, pa i tako iz godine u godinu, onda on je bio zaposlen, ja sam radio do 2000. godine, 99. sam se oženio s Lidijom, dobili smo 2000. Sina Predraga, kroz 4 godine i ćerku Mihajlu, to su sad već veliki punoletni ljudi, i s vremena na vreme, pošto je tast bio šećerni bolesnik,
i jednostavno on više nije mogao na njivu. Ušao je u penziju, u invalidsku sa 65 godina, 4 mjeseca i onda je on to sve prepustio meni i od tada se ja intenzivno bavim, znači tamo negdje od 2000, recimo sam, od recimo negdje 2003. 2004. sam počeo sam da radim sve. A kad jesi počeo da uzimaš zemlju u arendu i to? Da, jesam, 2006. 2007. sam nešto radio, bio i usluga, nekih 10 jutara i nekih sa 17 sam uzimao u zakup, tako da sam radio tu negde 45-50 jutara. I mogu ti reći da se u to vreme onako solidno živjelo. Vidi, imali smo izvanredne rezultate na njivi. Soja, to je sad pojam za nas, ali recimo tih godina, 2000-ih tamo pa 2000, osim preskočimo 12. Znači 10., 11., 13., 14., 15., 16. To je bilo, znači svake godine 2,5-3 tone soje, kukuruza između 70 i 80 metara po jutru, repa između 4 i 5 vagona, rekord mi je bio 2016. 5,6 vagona plative repe. 2014. dobro pamtim, sam imao samo 3 jutra repe i kupio sam polovnog Dajica 45-icu, što mi je ostalo 3 jutra repe sam zaradio 3.500 eura. Samo 3 jutra repe, čisto ostajalo po 1200 eura po jutru. Tako da repu sam gajao svake godine, onda sam prekinuo jedno vreme, nisam seo, bila je jako loša cena i onda sad sam od 2023. opet počeo i repu. Od ovih suša više ne znamo ni šta da sijemo. 10 godina, od 2009. do 2021. druge nisam imao žita, punih 10-11 godina niti ječma, evo sad ovo je parcela, znači tu je 7 jutara ječma posijano, lepo je nikao, lepo izgleda. Znači više sad srljamo, ne znamo šta ćemo, samo hoćemo da zaradimo neki dinar, da ne budemo u gubitku, izbjegavamo veštak, sami znaš, da što više pojeftinimo ovu proizvodnju, ali koliko ja vidim, loše nam se piše. Evo do prekjuče sam izoravao suvu zemlju na ovoj parceli. Sad je malo nakisno. Sad jeste, ali znači do pre 3 dana je bilo na nekih 20 cm mokro i onda na nekih 5 sam izoravao suvu zemlju. A decembar mjesec, mi smo već skoro polovina decembra, ja ne znam kad ćemo mi imati već neku ozbiljniju padavinu. Dobro, i još mi nisi rekao, pošto ja znam, ti si u jednom momentu odustao od arendi, je li tako? Tako je, znači... To je bitno, zašto si odustao i kad? Pa odustao sam kad sam video da tu nema ništa, da samo radim za gazde od tih parcela, jednostavno ne ostaje mi ništa ili... Znači uništavam svoju mehanizaciju da bi zaradio 20, 30, 50 eura. Sad je još gore stanje, ja sam to batalio još... Dok je bilo 20 eura zarade. Da, to je bilo, ja sad ne mogu da setim tačno, 2000, da li 17, 16, 17 sam batalio, 18. Vizevce, da, sakrio se, da. On će pobeći kad nađemo tačno na njega. Tako da sam onda radio, kako su vratili zemlju, ovih 35 jutara, ja sam tako pre toga godinu dana batalio arendu i sad radim 65 jutara svoje zemlje. Drugarima idem u ispomoć, oni meni, znači ako nije problem, ako sam na vreme uzoro, neko nije, ja zakačim plogove, nije mi teško, idem da pomognem, bukvalno za laftu ili tako, ima nas par drugara, znaš i sam koliko smo složni kad dođe do protesta, do nečega, Kisačani su širom poznati na kraju krajeva i pregovori su neki bili u Kisaču, tako da i 2022. godine je došao moment kad smo se mi upoznali ispred Banovine. Ti si tad bio pojam za poljoprivredu, ja se sjećam, mi smo te gledali kao nekog spasioca koji će nama rešiti sve probleme.
Ali onda, jako dobro pamtim tvoje reči, ti si batalio mjesto predsjednika, ja sam preuzeo, to je, i ja sam maltene nateran, izglasali me, nisam teo da se bunim, imao sam nadu i želju da će se to sve omasovljavati svake godine, da će nam ljudi prilaziti kad budu vidjeli neki pomak, da smo se mi stvarno za nešto žrtvovali, da smo nešto uradili. Sad, da li je dobro? Verovatno nije. Vidimo da poljoprivreda propada i dalje. Ali sad zamisli u kakvom bismo bili stanju da ni to nismo imali. Da smo ostali na tih 4000, a sam znaš koliko je to trajalo. 8 godina je trajalo 4000 subvencija za dizel, 2000 po hektaru i nebuložene. I to sve samo do 20 hektara? Da, i sve do 20 hektara, da. Dobro, ja sad ni ne radim neku veliku količinu zemlje, to je sve na nekih 38-9 hektara i onda, pošto mi sin završio saobraćajnu školu, ima te sve kategorije i za kamion, sad nemoj me držati za reč, zna da ima i kamion i bagere i to sve. On je u jednom trenutku se dvoumio kada je završio školu i šta ćemo, kako ćemo, ratarstvo ne ide dobro. U međuvremenu sam ja operisao kičmu, nisam smeo u traktor 2 godine, čuda neka. On je malo to preuzeo, on je i uzoro i ja sam onda sio i tako te neke lakše poslove. On je radio teže. Možeš malo podići, smanjiti na 4. Da, ali i duboko ide, znaš. Možda je mekše i ide duboko. I onda smo, ajde da ostane i on na porodičnom gazdinstvu, da ne ide da radi negde u inostranstvu ili da vozi kamione, jer znaš i to je put, svaki dan biti na putu. Znaš i sam kakav je saobraćaj u zadnje vreme, sve je to rizično i naše bavljenje poljoprivredom. I onda smo odlučili, pošto on, njegov drugar, Andrej Kolar, podigli su voćnjak, jabuka i njemu se to svidelo kad je otišao kod drugara da pomogne, gledao je taj voćnjak i onda me pitao da li bi i mi mogli tako jedan voćnjak i onda, pošto nismo imali zalihe novaca, morali smo podići kredit. Ali smo ga uradili u fullu. To možete vidjeti, inače imamo jedan video koji smo snimali u voćnjaku Goranovom, pa možete vidjeti kako to izgleda. Samo unazad uđite u istoriju videa pa ćete vidjeti kako taj voćnjak izgleda. Da, sve je pod konac, sin to radi dobro, ja pomažem koliko mogu. Tako da, jedino što mi se ne sviđa, ja bi malo pravila tu menjao oko tih direktnih davanja, to što se kaže investicija, pa ministarstvo stalno investicije, mladi da ostaju na selu. Ja samo ne znam da on nije imao zaleđenu, moj sin, tih 60 jutara ratarstva, iako nije, malo je rodilo, ali iz tog ratarstva i iz dodatnih kredita koje smo morali da dižemo da bi plaćali rate tog voćnjaka kad je podbacilo i ratarstvo. Znaš, to mi se ne sviđa što, ok, oni daju povrat tebi možda neki 40-50% kad podigneš taj voćnjak. To jest kad prođeš konkurs, pre nego što ga digneš. Ali ti te pare sve na kraju potrošiš dok se taj voćnjak oformi, dok se posadi, dok se tih 7000 stadnica posadi, dok se izvuku žice, dok se stave stubovi, tu bageri, dok se stavi mreže. To ne možemo raditi ja i ti, to mora doći ekipa koja to zna da uradi. To ne možeš ti da naučiš, to je ipak neka praksa i ljudi koji to rade, ta firma. Tako da na kraju sve te pare odu u voćnjak i onda sljedeća godina ti imaš samo pruće, a tebi rata kreće odmah. I onda moraš imati dodatni izvor odakle ćeš gurati, jer tu su velike rate. Da, dok se ne dođe do recimo samo mreža koja košta 25.000 € za hektar i po, ti je 3 godine vraćaš. Pa ti vidi kakvi su to rate. To su rate od 8.500 € godišnje rate. Tako da, ok, mi smo pregurali što se tiče voćnjaka, najteže smo prošli. Što se tiče kredita, ostale su nam samo 2 manje rate, to je za ogradu i ne znam šta, po nekih 300.000, nisu više milionske rate, nego su, eto kažem, neki, ne znam sad na pamet, imamo jednu ratu sad u decembru i jednu u junu i mi smo ga onda otplatili i onda ćemo vidjeti kako će taj voćnjak da zarađuje. Ove godine nije merilo, prošlo je bilo onako solidno, gde smo u ratarstvu prošli loše, ali to je bila, prošla godina je bila 5. godina
voćnjaka i imali smo prihod nekih 1.100.000 sa hektara i po, što je za suše i za to sve, ajde. Da kažeš da si neku platu zaradio, ti kad to podeliš na 12 mjeseci, a i koliko si vremena potrošio, opet, ali ajde, ko da imaš neku platu u nekoj firmi. Vidjet ćemo, ove godine, kažem, smrzla 50% jabuka, podbacila, prošle smo imali 7,5 vagona, ove godine smo imali 3,5 vagona, tako da ove godine se neće isplatiti. I tako, radimo svoju zemlju. Sad sam ostao, kažem, ubacio sam žito i ječam i soju sam totalno izbacio još prošle godine. Vidim da neki ljudi još uvijek seju i ove godine, neki će probati sljedeće, ja više ne vidim alternativu, to je bukvalno silovanje. Jednostavno ne može se, ovdje više nisu klimatski uslovi za soju, nije više ni za šta, i kukuruz ne kažem, u repištima je dao ispod tone, u sojištu, u strništu je rodio i do 3,5, najviše, 33, 32, 30, 27 meteri, kako, gdje, koji potez, tako da... I šta je tvoj zaključak na kraju, Gorane, šta će biti od ove naše poljoprivrede? Je li to gotovo, je li ima nade, je li ima spasa? Pa ja mislim da ima spasa, ima nade, ali ovakvim ophođenjem ministarstva i ovim kartelima, uvozima, mislim da dok se god, evo vidiš pošto su svinje pale ispod 200 dinara, 170 do 180 dinara svinje, mleko, vidim po Šumadiji dole ljudi pišu, palo na 35 dinara, neće niko da im otkupi. Znači to je samo loša agrarna politika, po meni, jel, i tebi, jer se slažeš. Znači zato smo mi podržali, zašto je inicijativa podržala student? Zato što vidimo neku svetlu tačku u tome svemu. Znači da se promijeni komplet, da institucije počnu da rade posao. Znači mi sad moramo znati, ja sad već vidim da mi imamo puno žita posejanog. Ljudi se boje suše letnje, da skinu pre letine to žito. I sad odmah, sad ovog trenutka ministarstvo mora da traži plasman tog žita. Mi ako budemo čekali koliko će roditi, mi smo ga ugasili, gotovo, kraj. Neće ga niko hteti, obezbedit će iz nekih drugih možda zemalja. I onda će biti šta, ispod 20 dinara i gdje smo opet mi? Mislim, mi ne znamo ni koji će rod biti, ali kažemo onako na pamet. Ne, dobro ti kažeš, to je tako 100%. Tako da, stvarno ne znam, mi smo iz tog razloga podržali studente i stajat ćemo uz njih do kraja, kako god da se to sve završi. Mi bi voljeli da dođe što pre do izbora. Mislim da imaju studenti ogromnu podršku stanovništva, da je nekima već jasna situacija u Srbiji, poljoprivreda je na izdisaju, sve se uvozi, sve se jede staro, meso ko zna kakvog porekla, upitnog kvaliteta, dobro, nešto, nije moje da pričam o tome, ne znam, jednostavno ne znam, ali vidim da nije dobro i da ljudi propadaju, iako smo podigli te subvencije, imamo nekih napredka u tim pregovorima, ali opet krajnji korisnik je u velikom problemu, zbog klimatskih uslova, menja se klima, mi smo sad, ja sam negde pročitao, u deficitu nekih 1200 litara za ove 4-5 godina. Znači to je bukvalno dvogodišnja prosječna padavina nama fali. I ko će to da nam domesti? Bunari su u selu na 5-6 metara, nema kapi vode. A u decembru smo, znači nismo da pričamo sad u sredi jula da smo, nego mi smo u decembru. Sad je trebao sneg da bude do kolena, mi se znojimo u traktoru i besni što nemamo klimu. Jasno mi je, Gorane, i znam i sam kakva je situacija što se toga tiče i razumeo sam tvoj stav i objašnjenje vezano za pregovore i za ministarstvo, samo ako bi na kraju mogao da mi finiširaš sa ovom pričom kako si zadovoljan, pošto si to krenuo sa kolegama, znači sa uopšte angažmanom i odzivom kolega u bilo kakvim protestima i u bilo kakvim akcijama. To još samo ako možeš za kraj da mi kažeš.
To misliš na ostala udruženja, misliš na poljoprivrednike? Ne interesuju nas druga udruženja, mislim, nego sve poljoprivrednike kojih ima najmanje 300.000 u Srbiji, a koji se prave mrtvi, pa me to zanima. Ja najviše volim ove što sad dele, mislim za vreme prošlih protesta u Francuskoj, što dele te slike protesta, pun Pariz, ne znam, Eiffelova kula opkoljena traktorima, to su 1000 traktora. Sad isti ti šalju Grčku kako, ne znam, ovi će upaliti Akropolj, ovi tuku miliciju, ovi zatvorili Avzoni, ovi ovo, oni ono, a ne pitaju se gdje su oni. I na kraju, znaš šta mi je najzanimljivije, kao, pa šta ću ja ići, znaš, i onako će nas ovi pregovarači prevariti, prodat će se oni, da. Prodat će se, a pregovarači uzimaju kredite da bi preživjeli. Tako da ja s tim problem nemam, mene može da proveri ko hoće. Nisam uzeo nikad u životu nikome ni žvaku, nisam ukrao u prodavnici, kamoli nešto drugo. Takav sam kakav sam, tako su me učili i taj deda Novo i deda Paja i deda Đura da moramo živjeti. Znaš kako kažu Slovaci, ovi što idu u crkvu, pošteni ljudi, kažu spot u tvari hlijeb. To ti znači znoj sa čela hleb. Znači od tog znoja da napraviš hleb, ne da napraviš nego da ga kupiš, znači da zaradiš pa da ga kupiš. Tako da vodim se tim pravilima nekim, ne ide nam dobro, kažem i mi posle te restitucije ja sam se kobeljao da ne prodam zemlju, da ću uspjeti kreditom, da samo ostane ceo posjed koji su vratili, ali na kraju me sustigla i ta 17. i morao sam da nešto prodam zemlje da bi ostao u proizvodnji i dalje, da ne bi banka uzela za naplatu nešto, ali eto tako kažem, ne znam. Ne sviđaju mi se, znaš kako, i kod nas je dosta tog podvođenja iz strane vladajućih i ovih i opozicije, imaš nekih ubačenih, ne kažem da nema udruženja, i to se iskristalizalo sad za 3 godine. Svako ko ima 2 grama mozga vidi šta se radi i jasno mu je ako neko udruženje kaže, ako izađe Goran Filipović na ulicu i za njim idu 30, 40, 50, u jedno vreme je bilo i 70 traktora. Znači šta ja tu treba da pitam ili da se preslišavam sebe, kreći. Ako ti ljudi veruju tog čoveka, verujem i ja koji sam 100 km dalje, jel tako? Normalno. Ne znam. Ali ti tu sad ne razmišljaš ispravno. Oni misle, što ne bi Goran, na primjer, i Radoslav se više angažovali, i Mileta i ljudi iz inicijative i ovi ostali, pa se oni tukli umjesto nas, a mi ćemo navijati. Pa ima i toga. To oni tako razmišljaju. Ja sam dobijao... I oni nisu zadovoljni kako se mi borimo, oni nama daju moralnu podršku. Jeste. Dobio sam poruka na 1000, znaš, to braćo, sad ih nemojte ispuštati, sad idite do kraja, to znaš, a ja mu postavim pitanje, dobro, okej druže, idemo do kraja, reci mi na kom si punktu, i nema odgovora, nema, tu se završava svako dopisivanje, tako da mi smo ti podguzne muve, vidio si, ja dobro pamtim tvoje reči kad sam preuzeo mesto predsjednika inicijative, lepo si mi rekao, Gorane, jako ćeš se razočarati, ne samo u ministarstvu, to smo razočarani, u sve ljude, u politiku, ali jako ćeš se razočarati u ljude. I ja sam to uvideo i stalno te spominjem kako si dobro rekao. Jer, ljudi su najkvarljivija roba. Da, mi pored toliko pritisaka, mi koji se izlažemo na tu vetrometinu gdje si previše na udaru, možete ko hoće saslušavati, možete ko hoće zvati na razgovore, na neke ucene, da nemojte ovo, pa manite se protesta, pa znaš, i sve to i ti izađeš i na kraju i to niko ne ceni. Nekome je samo da upali traktor i da dođe. I nema obavezu, nikoga neće zvati, niti ljudi iz bezbednostnih struktura, niti milicija, ništa. Jedino najgore što mu se može desiti da ga neko upiše da nije registrovan, a i to su snosili troškove inicijativa sa svog računa. A mi se finansiramo, znaš i sam, jedino od članarina i donacija nekih. A ne volim ni to, znaš šta mi je još me nervira?
izađemo na protest, budemo kod rafinerije, sad mi tu jeli i ljudi nam donose kuvano, kaže znate kako, ja ne mogu, znaš, ja ne mogu da izađem, uzeo sam plugove na povrat, ali eto donosam vam jagnje. Pa druže moj, odnesi jagnje kući, ne treba mi, pojedi sa svojim. Nemoj mi potplaćivati, podmićivati, ako nisi u mogućnosti da imaš jaja, da dođeš ovde, da staneš, onda nemoj mi dositi materijalno se pravdati s nekim darovima. Nažalost, eto, video si kakvi smo mi ljudi, kakve su nam kolege. Jel to što se tiče naše priče? Pa to, hteo sam par puta da odustanem i da nije ove dece, ja bi batalio kao i ti i nek se gasi udruženje, videli smo, dali smo šansu, bili smo, probali smo, imamo neke rezultate, to znaju poljoprivrednici koji su sačuvali glavu, kojima je značilo to nešto. Ne pričam ovi drugi što će blatiti, što će izmišljati, što su potplaćeni od strane koje kakvi, jel? Da. Ne mislim na te, ali na obične poljoprivrednike, ako nisu ukapirali do sad ko tu koga predstavlja i ko je tu pravi, ja se uzdam samo u ovu decu, u ove studente, pa šta nam Bog da, ako ne bude ništa, gasimo i čao, ko preživi pričat će, ko ne. Kako radili, tako nam Bog dao. Tako je, ne treba se tu sad previše nešto nervirati. Ništa, eto, čuli ste priču mog prijatelja Gorana Filipovića. Znači, ovo je jedna filmska priča gde smo čuli kako je čovjek došao kako se stiglo od robijaša sa Golog otoka do Gorana, do Kisača i do vođe poljoprivrednika i jednog od glavnih boraca za prava i za opstanak poljoprivrednika u Srbiji. Uglavnom, hvala vam na gledanju ovog videa, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Hvala Goranu što je ispričao ovu svoju priču. Naravno, ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, podržite inicijativu i ova ostala udruženja koja se bore za dobro poljoprivrednika, koje sad nažalost nismo spomenuli, ali znaju ljudi koji su to. Možemo ih spomenuti. Pa eto, spomeni. Pozdrav veliki za Savez Banata, Dolovačke paore, Suboticu, Banatsku Crnicu, jesam rekao Dolovo. Ne znam, zato ti kažem da ne zaboravimo neko. Jao, pa se neko naljutiti. Banatsko Novo Selo, Srbobran. Ima nas dosta. Sva udruženja koja se borila za popravak situacije u poljoprivredi. Uglavnom, toliko. Još jednom hvala na gledanju. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav. Pozdrav.